radila koji ti, lizala se sobom. Pa de, to je bolesno, što ovo još gore i su u braku. To vjerujem i to ljudi napolju, dite kako suđu. Ajde ljudi napolju, zbog sebe nemoj to. Znaš materijale da ljudi misle da si naivna. A za mene to priče imaju, prave se ima dala materijala, sam se lizala s osobom s kojom najmanje treba da se ližem ovde. Znači, ti sve super, blej, sve ti, a nemoj, ono, zločiva, stvari, tako to. Malo samo, ono, distanca. Veruj mi što ti kažem, meni nije normalno. Veruj mi. Ja ti kažem zbog svojeg iskustva, ja, meni su pljuvali svi ovde kad sam se s Kristinom ušla ovde i nastroje kao top, kao plejimo, kao super, nam družimo se, volimo se. A njima ništa ne volje da su dobro i da nisu dobro. Briga me za njih, ja ti kažem. Jednostavno, čisto zbog, ako ti samo stala do Jacksona i do te veze,